Te još puno mučiti, još par minuta bi uzela tvoju pažnju. Ma Ivana, za tebe uvek ako treba i par sati, a ne par minuta. Hvala ti puno, Mijana, imponuje mi da to čujemo. I ti znaš da novinari kao takvi su uvek voljeli i da si ti uvek bila u žiži njihovog interesovanja, tako da nećemo da ih uskratimo. Daj da odgovoriš na sva pitanja koja su ih zanimala, a posle ćemo te čuti, naravno, ukoliko bude bilo potrebe vezano za neke druge teme. Pitanje glasi ovako. Da li ste ti, Zola, spremni zarad svoje ljubavi da se odreknete tih vaših voćnih salata i pročitanih knjiga? Bože, gospode. Jel si razumela? Pa voćnih salata nikada, pogotovo u leti. Kako leti čovjek na voću, živi voću mu daje energiju, tako da voćnih salata ne. A knjige noću pred spavanje Zora mora da pročita, tako da ni knjiga ne. Dobro, znači niste spremni. Ne, voćnih salata i knjiga ne. Bilo šta drugo da si pitala. Znam koliko Zora voli na ostrovu da čita. Našli smo, kad su svi zadrugari tražili onaj skriven predmet. Da. Bila je knjiga ispod sata i Zora je toliko uživo u toj knjizi. Svake večeri je čitao, tako da rekao mi je da jedva čeka da izađe napolje, da nastavi da čita. Ne bih vas lagala. Ja nisam spremna, Zora će reći za sebe. A voćnu salatu obožavam, pogotovo ananas, voćni kup, banana split, šlag od ozgo. Tako da slagala bih te iza to kad bih rekla da bih. Dobro. Poverenje i ne... Šalim se, pravim se, ja malo luda, Ivana. Znam, pa ja se malo pravim luda. Znam ja na što ti aludiraš. Spremni smo da se odreknemo. Neko mi uzme. Spremni smo da se odreknemo knjiga i voćnih salata i apsolutno svega. To nas... To nikoga nije dovelo do... To samo dovodi do kanapa i bešenja. Niko se na foru nije obogatio, tako nećemo ni mi. Uložit ćemo novac u prave stvari, počet ćemo da živimo drugačije. Tako da ja sam sigurna da sam spremna i za Zolu ne sumnjam da jeste. E dobro, ovo je bilo iskreno. U Zadruzi je jedina razumno da taj rulet utorkom, ti brojevi, to su imaginarne pare, da kažem. Zato igramo, jer dosadno je da stojem pored ogledala. Zamisli, nemam ja više 20 godina da stojem ispred ogledala, da se trtim, pućim, šaljem poljubce i ostalo. Onda malo razumno donađemo i tu u ruletu. Ali to je samo dok traje Zadruga, posle toga mene lično neće to zanimati. Možda nekad, kad mi bude bilo dosadno, kad je lepo i sunčano veče, odemo na voćnu salatu i svratim za nekih 20, 30 do 50 eura čisto i zadovoljstvo malo da probam, ali da igram za ozbiljne svote novice i da imam ozbiljne uloge, to mi na pamet ne pada. Dobro, nisi se napravila luda do kraja, ipak lepo je što si iskrena i što se nismo napravile lude obje. Ali rekao, ajde, ako si htela da slažeš, pustila bi, ali znači spremna si da se odrekneš i salata i knjiga. Da, da, i bez njega apsolutno na pamet mi ne bi palo da se usudim da odem na takvo mesto ili nešto da mu radim iza leđa nikada, jer znam da bi on saznao i da bi onda ispao haos i da ne bismo više bili zajedno. Tako isto očekujem od njega da ne radi ništa bez mog znanja. Jednostavno da imamo poverenje jedno u drugo i da jedno prema drugom budemo totalno iskreni i otvoreni. E, lepo si mi dala uvertiru kad si rekla poverenje i moje poslednje pitanje za tebe, kasnije ćemo naravno videti kako bude teklo veče, je to da što se tiče poverenja ti, Zola, to vam je uvek bio problem broj jedan, reklo bi se. Da li konačno imaš poverenja u njega i da li si ga skroz zadobila? Ili misliš da je ipak... Skroz ga nisam zadobila, iz dana u dan ga zadobijam. Skroz ne, ali iz dana u dan da. Ivana, neke stvari ne radi koje meni smetaju. Više, apsolutno nemam... Ne zamram u druge devojke, niti smatram da gleda, niti da mi radi nešto iza leđa. Vidim apsolutno da je zainteresovan za naš odnos, da se poboljša, da se napolju nastavi i verujem da ćemo i posle ovoga biti zajedno. Dobro, hvala ti. I da ćemo tek tada biti srećni kad smo sami, van ovih zidina, van 50 ljudi koji su oko nas, kada nas niko ne bude komentarisao, kada budemo radili šta želimo i kada budemo onako...
u stanu sami, na moru sami i ostalo. Hvala puno, Miljana. Ja vam želim svu sreću da je sačuvate, pošto ste je našli, eto, reklo bi se i da vas ništa ne poljulja, a vidjet ćemo. Mene sigurno više ništa ne može da poljulja i poremeti. Jednostavno, od sinoć sam u pravom smislu te reči, što mi je Zola rekao tu rečenicu, nikada neću da zaboravim, kad mi je rekao, za mene je lako, a ti si majka. Imaš dete i moraš da uzmaš život u svoje ruke. Od sinoć sam ga baš uzela. Šalu na stranu, baš sam ga uzela u svoje ruke i preuzela i ne ispuštam ga iz ruku. Hvala ti, Miljana. Hvala tebi, Ivana. Zola, hajde ti da se pridružiš, da popričala sam s Miljanom.